Indo Minudle vam predstavljaju iz glave sve što ste želeli da kažete, a niste imali gde da čujete. Iz glave, 18. sezona. Apsolutno neodoljivo. Za slušanje ove emisije potrebno je da se pridržavate propisane terapije i uzimate dosta tečnosti. Nekoliko minuta posle trenutka za koji sam rekao da će sa mnom u studiju biti gospodin Saša Milinić, no pre nego što popričam sa njim o najnovijim inicijativama koje su došle i od koalicije okupljene oko stranke Zajedno za Šumadiju i oko koalicije okupljene oko Srpske napredne stranke, a koje se tiču glasanja, poverenja i nepoverenja i predsjedniku Skupštine, potpredsjedniku Skupštine i gradonačelniku, da li će biti jedna ili dve sednice, šta se tu dešava, kakva je procedura i tako dalje. Pre toga moram da vam emitujem jednu pesmu koja je nastala prošle godine negde u jesen. Bila je prvo posvećena događajima u gradu Beogradu kada je došlo do prekomponovanja vlasti u Beogradu, a kasnije sve to u decembru mesecu se promenilo malo u tekstu, pa je nastala pesma koja se zove Čudna jada Kragujevca grada. Čudna jada Kragujevca grada. I vremenom vidite stvari zaista koincidiraju. Kreni! Jada Kragujevca grada od decembra pa evo do sada, od lani od izbora strada, oboluje Joy.
je sad moderno. Svaki golub sad leti napredno. Svaki golub sad leti napredno. A meni kaže Veroljub, moj Turčine, tako se ne leti. Radomir će i tebe uzeti. Radomir će i tebe uzeti. Ja deću šta ću, trk do Radomira čoveče, visi moram, šta ću, ajmo! Da pita čoveka o čemu se radi, o tako? I kažem ja njemu, Radomire, šta se ovo radi? Svašta mi se sad mota po glavi. Svašta mi se sad mota po glavi. A meni kaže Radomir ovako, moj Turčine, ništa novo nema. Neka Verko slučajno ne drema. Nek se Verko na izbore sprema. Nek se Verko na izbore sprema. I još mi kaže, neka Turčin svoju pesmu menja. Danke. Vidim da imamo hit. Saša Milić, predsjednik Skupštine grada, sa mnom u studiju. Dobar dan. Dobar dan. Sutra su Kragujevački. Jedan od naslova u Kragujevačkim novinama na naslovnoj strani je 2-2 do većine, pretumbavanje u gradskoj skupštini. Da li ono što se trenutno dešava u Kragujevcu, barem što se tiče politike i zahteva za smenu vlasti, poverenja, nepoverenja, možda se nazove pretumbavanje? Pa to drugi izraz za prekomponovanje. Ambicija te vrste svakako postoji, a ono što se zaista dešava u ovom trenutku jeste jedna vrsta blokiranja ili, hajde da kažemo, odumiranja, ali ne u onom planiranom, nekom projektovanom, ideološkom, već nasilnog zaustavljanja funkcije lokalne samouprave i gradskog parlamentarizma. Naravno, to može i od ugla posmatranja da se tumači, ali ja sam obavezan prema toj javnoj funkciji, ustavnom pravu građana Kragujevca, i želim to s najvećom brižnošću da tumačim, a to je ono što me brine. Da, vidim da u svojim nastupima javnim insistirate na tom nekom nasilnom stalno ugrožavanju lokalne demokratije i tako dalje i tako dalje. Ove nedelje je čak i nedelja obeležavanja lokalne demokratije u Kragujevcu. Vadiva na način da se obeleži na simboličan način. I to način niko nije režirao, osim da, ako ne postoji reditelj o kojem nismo obavešteni preterano. Pa možda postoji. Da. U Skupštinu su stigle dve inicijative. I to nije ništa čudno. To ne bi trebalo nikoga da čudi. Zakonski je moguće da stignu i tri, ne više od tri, zato što su ne samo izvršni organi lokalne samouprave, već i sami odbornici takođe ovlašćeni predlagači, te sednicu trećina mogu odbornik zahtevati i oni, tako je, jedna trećina odbornika. Teorijski moguće je
da tri sednice u istom trenutku sa istim ili različitim dnevnim redom zahtevaju tri različite Dobro. Odborničke grupe. Evo. Ovde to nije moguće jer su zbirno ove dve inicijative svega dva odbornika u Skupštini grada Mimoišlje. Dakle, Ajmo samo da, se ime da. Saše Stevanovića, odbornika Zajedno za Šumadiju, ne nalazi ni na jednoj inicijativi i ime gospodina Vitomira Nedeljkovića iz Nove Tadićeve SDS se ne nalazi ni na jednom spisku. Dobro, Svi ostali odbornici Skupštine grada su se ili pridružili inicijativi Zajedno za Šumadiju, njih 41, ili inicijativi Srpske napredne stranke, njih 44. I ja ću naravno ovde dodati, mada to nema veze s ovim razgovor, ili je razbijen izlog na predstavništvu stranke, kao što se to desilo Novoj demokratskoj stranci, odnosno sada već socijaldemokratskoj stranci tako Borisa Tadića. Da prvo razjasnimo proceduru, ono što je možda mnogima nejasno, stigli su zahtevi za smenu gradonačelnika. Kakve su vaše obaveze? Šta vi morate da uradite po zakonu? Baš tako. Kao predsjednik Skupštine. Ne prema statutu, ne po poslovniku o radu Skupštine grada Kragujevca, već na osnovu zakona o lokalnoj samoupravi. U takvom zahtevu za redovnu sednicu ja sam obavezan da u roku od 7 dana od dana ulaska zahteva u proceduru zakažem sednicu za datum koji ne sme biti dalji od 15 dana od dana kad smo mi predali recimo tako, nešto. E tako. Sad, jedno pitanje. Obe su grupe htele hitni postupak. Da, htele su hitno, odnosno vanredno. Odbijene su zato što se hitna, odnosno vezuje za situacije zašto? Koje ugrožavaju život i zdravlje ljudi ili koje mogu izazvati neprocenjivu ili ogromnu materijalnu štetu u slučaju njihovog čekanja na redovnu proceduru. Da, a zašto se onda po nekim medijima zahtev zaista tog ranga? A zašto se onda po nekim medijima provlači rečenica koju sam i ja čuo da ste izgovorili, a to je da su u toku oktobarske svečanosti, pa eto da nije zgodno. Da, sam izgovorio nekima od brojnih novinara koji su pitali, ne sa obrazloženjem odbijanja zahteva po hitni postupak, to je onda maliciozna montaža, ili da ne kažem interpretacija, već kad sam govorio na njihovu, odgovarao na njihovu ljubopitljivost, kog dana će biti? Ne znam, morat ću mnogo toga da pogledam, a između ostalog najviše ću morati s protokolom da razgovaram, jer zaista tih dana kada i treba očekivati sednicu u gradu Kragujevcu ne samo da se odigrava veliki broj značajnih javnih manifestacija kojima moraju prisustvovati najviši funkcioneri grada, već je veliki broj domaćih i stranih gostiju kojima su domaćini odbornici Skupštine grada i nema nikakvog smisla u trenutku... Da li odbornici samo vladajuće koalicije ili izvrši? Jedni i drugi, kako koju delegaciju formira ili tradicija prijateljevanja sa tim gradom i tom delegacijom ili resorni odbor skupštinski, kako koga zaduži. Da. Najčešće mora biti odbornika iz vladajuće većine, jer neko mora to prihvatiti kao dužnost. Da. Opoziciono se i ta aktivnost može bojkotovati. Da. Dobro, aj sad da se vratimo malo unazad, da idemo ono što kažu klinci na timeline. Da. Inicijativa za promenu vlasti u Kragujevcu i najave od strane Srpske napredne stranke traju već godinu i nešto dana. Pa dve godine traje, makar u retoričkom obliku, pa onda i u stalnom nekom oživljavanju pokrenutih inicijativa, obično za naredni mesec. Pa da. Kad dođe taj mesec, onda se to promovira za naredni. Složit ćemo se da je to sasvim normalna, legitimna politička... Kada govorimo o perspektivi gradskog odbora, sada vam ne govorim kao predsjednik Skupštine grada, sada vam govorim kao neko ko je činilac politike skupštinske većine, da. I kada izražavam argumente za svoju zabrinutost nad funkcijom lokalne samouprave, ja ne stavljam zamerke prvenstveno gradskom odboru Srpske napredne stranke. Njegova je legitimna ambicija da radi
na osvajanju vlasti. Naravno, zato onim, su formirani kao stranka. U onim koordinatama koje dozvoljavaju zakon i politički fair play. Složit ćemo se, svaka stranka ima ambiciju dođe jednog dana na vlast. Zapravo, stranka je zato i osnovana. Naravno. I stranka upravo zbog toga propagira svoj program da bi stvarala afinitet za realizaciju te ambicije. Međutim, stvarna oštrica kritike usmerena je na vladu Republike Srbije i njenu zvaničnu ili poluzvaničnu politiku upodobljavanja lokalnih samouprava, što predstavlja grubo kršenje ne samo Evropske povelje o lokalnoj samoupravi, već i Ustava Republike Srbije. 12. član Ustava Republike Srbije izričito kaže: državna vlast je ograničena pravom građana na lokalnu samoupravu i pokrajinsku autonomiju. To znači da u onim ingerencijama nad kojima je izvorno ovlašćena i zadužena lokalna samouprava, vlada Republike Srbije nema ama baš nikakve kompetencije, te se to zato i zove samouprava. To je slovo na papiru, je li tako? U praksi, pa to, nažalost, u praksi tako je, već to slovo decenijama... na papiru, pa onda to ne valja za naše društvo, onda znači da ustavne garancije prava građana na lokalnu samoupravu nisu realizovane. To je između ostalog i redovni prigovor, kako zbog lokalne samouprave, kako i zbog nekih drugih tema, evropskih komisija. Ja mislim, od 2008. godine vi gotovo ni u jednom od izveštaja nemate propuštenu rečenicu koja se uvek navodi da Srbija nije u punom kapacitetu ostvarila svoj ustavni okvir. Da je Srbija, dakle, više na papiru demokratska nego što uspeva proklamovane demokratske institute da instalira, implementira, kako se to da popularno kaže, u društvenoj i političkoj praksi. Vratit ćemo se na prekomponovanje ili kako su ih Krgojačke nazvali pretumbavanje i tako dalje. Pre toga da se vratimo na ovaj timeline. U trenutku kada je prošle nedelje ili kada je već to bilo, Srpska napredna stranka objavila da je sakupila 44 potpisa, da ima većinu, kada je održana, kada su već novine objavile, Zajedno za Šumadiju je odjednom podnela zahtev za izglasavanje poverenja gradonačelniku. Pa imam utisak kao da se... Šta to znači? Zašto je ta stranka tako krenula, reagovala u tom trenutku? Zato što... Je li to sadašnja ova vladajuća garnitura htela da pretekne opoziciju koja je kuca na vrata da smenjuje vlast, ili u čemu je... Zato što reaguje na autentičan problem. Dakle, nije ovde problem konfrontacije vladajuće Zajedno za Šumadiju u koaliciji sa Demokratskom strankom i Liberalnom demokratskom partijom, sa gradskim odborom Srpske napredne stranke. Između ostalog i zato što gradski odbor Srpske napredne stranke u Kragujevcu ne postoji. Kao što znate, ova njihova inicijativa za osvajanje vlasti u lokalnoj samoupravi u Kragujevcu se dešava u trenutku kad je gradski odbor stranke da, koja želi da vlada, raspušta. Ali se može onda reći da Zajedno za Šumadiju ne postoje, jer prikupljuju tek potpise za svoje reosnivanje ili kako. Ne radi se o tome, ovde je reč o stranci koja i tekako postoji, ali je njen gradski odbor raspušten. Dobro, a šta, ali s njom se rukovodi iz Beograda. Da, ali kažem, s druge strane, može se isti prigovor dati Zajedno za Šumadiju? Prigovor onima koji analiziraju politički život svakako može da se stavi, ali postoji kao inicijalni odbor i grupacija koja je u postupku formiranja, reosnivanja političke partije u toj meri duboko. Da li su, ovo hoću da u stvari isteram na čistac, da li su mandati odbornika Zajedno za Šumadiju vezani za eventualno to novo prikupljanje potpisa i reosnivanje, ili kako se već to kaže, ili oni potiču iz onog tamo rezultata lokalnih izbora kada je to bila druga koalicija, kako se već zvala, Zajedno za Šumadiju? Zajedno ne za... postoji taj problem u odborničkoj grupi Zajedno za Šumadiju. Znači, mandati, dakle, odbornika su tako validni, što tako bi se rekao. Naročito što oni po duhu i slovu zakona ne pripadaju ni jednoj političkoj partiji, niti jednog odbornika, već svih 87 mandata u Skupštini grada Kragujevca su vlasništvo svakog od odbornika. To znači da su mandati odbornika Srpske napredne stranke isto vredni kao i ovih drugih. Zar je to neko sporio? Ne, nego hoću da razjasnim ovo, da li to ima veze sa time što odbor je raspušten ili nije? Ne, niste me razumeli. Ima veze kreiranje politike
vrlo ambicioznih i ofanzivnih namera i nastupa da. U trenutku kad odbor koji bi trebalo da vodi valjda tu politiku uopšte i ne postoji. Ko vodi tu tako ofanzivnu akciju Srpske napredne stranke u Kragujevcu kad gradskog odbora nema? Odbornički klub. Moguće, ali ja vam samo ukazujem politički na atmosferu. Želim da vam odgovorim na ono prethodno pitanje koje jeste ključno. Koji je smisao pokretanja inicijative Verkovih odbornika ajde to za da smenu gradonačelnika kada ovi objavljuju da imaju 44 potpisa? To je radi se, i tu je suština, o tome pišem u novom broju Kragujevačkih, na tako je poziv urednika i zahvaljujem se još jednom gospodinu Jovanoviću na toj prilici. Otprilike ona narodna da se prazne puške naslov plaše je bi dvojice. Puškama nije kremena. Da, bi puškama nije kremena. Prazne se puške plaše dvojica za razliku od pune jeli, koja nimalo ne zastrašuje ono koji je drži u rukama. Bojim se da je ta upravo situacija u Skupštini grada Kragujevca, da je on jednom permanentnom presijom koja zapravo ide od najviših autoriteta u političkom životu Srbije. Činjenica je da su se najautoritativniji, najmoćniji politički ljudi u Srbiji, predsjednik vlade Aleksandar Vučić i predsjednik države Tomislav Nikolić, u jednom trenutku usaglasili da pitanje Kragujevca konačno treba završiti. Dobro, jednom izgleda treba utezanje partije. Zašto se do sada nisu njih dvojica usaglasili? Pa verovatno da postoji unutrašnje napetosti. Da li je tačno da je postojala neka prećutna saglasnost da se ne dira Kragujevac? Ne. Nego da se to pitao sa vi odboru. Vi ste jasno mogli vidjeti kao i za Vojvodinu, ako ni po čemu drugom, to je po neangažovanosti dva veoma visoka funkcionera Srpske napredne stranke ni u kakvoj instituciji javnoj, iako imaju vlast, ni gospodina Mirovića, ni gospodina Radomira Nikolića. Vi nemate ni na jednoj javnoj funkciji, a evo koliko je već prošlo od konstituisanja nove vlade i njenih organa. Očigledno je da su u planu i lokalna samouprava u Kragujevcu i pokrajinska samouprava u Vojvodini. Dobre. Jednog čeka, pa dugo je čekao, malo možda duže nego što je neko voleo. Ne, nego Nikolića, hoću da kažem, to je od početka planirano. To je na neki način normalno je ako dođemo, recimo, osvojimo vlast u Republici, pa normalno je da razmišljamo da i u ostalim mestima gde nismo na vlasti i tu vidimo šta možemo da učinimo. Pa nije normalno da to radi država, zapravo protiv zakonita. Ne kažem, ne pričam o zakonu, pričam o političkom ponašanju, o praksi koja postoji u Srbiji. Da, ali ako je to nešto normalno, ili bar uzor normalnosti. Kažem. Ono što bih ja primetio da je krajnje neprimereno kada vi u zemlji koja ima ogromne probleme sa javnim dugom, koja ima istorijski budžetski deficit, koja ima rekordnu stopu nezaposlenosti, umjesto da oni koji su ovlašćeni jedini da se tim problemima bave, uzimaju da se bave problemima lokalne samouprave po Srbiji i pokrajinske autonomije za koju uopšte nisu nadležni. Zbog čega je to? Čak deluje malo groteskno. Znate, vi treba da prelamate istorijske i strateške perspektive nacije, a vi lomite odbornike po lokalnim skupštinama, ljude koji su tu iz nekih razloga daleko nižih aspiracija. Mislim da je to direktna posljedica činjenice jedne politike koja se smišljeno tako vodi već dve godine u Srbiji, politike koja nije sposobna da postigne uspeh u susretu ni sa jednim realnim problemom ekonomije i društva, pa onda imidž pobednika održava kroz permanentno povremeno pobeđivanje unutrašnjih neprijatelja. A nažalost, tako su lokalne samouprave stvarno dobile status unutrašnjeg neprijatelja, nisu li upodobljene. Nakon one koje upodobljavanja, nisu upodobljene. Vrlo bi bilo interesantno ono što mediji iz razloga o kojima možda govori i evropski izveštaj ne pišu i ne govore, ali bi bilo vrlo interesantno kada bi se pogledalo, krenulo k tragom upodobljavanja, šta da se pogleda šta se dešava u tim sredinama nakon upodobljavanja. Vi morate to da znate. Naravno, kako da ne, pa sve beleže da dramatično, pa ne, sve što je bilo loše postalo je još gore u tim sredinama,
čak i neke nezamislive rekordne situacije da se jedan od rekordno pozicioniranih gradova u Srbiji, Novi Sad, iz budžetskih suficita prešaltovo u kategoriju gradova sa disfunkcionalnim sistemom i kašnjenjem. Da. Znači, ništa novo praktično u srpskoj politici. Pa sad, može se tako reći, ja nekako lokalnu samoupravu više volim da gledam iz perspektive građana, jer ona je građanima i namenjena. Dobro, koji je onda konačni odgovor za građane, zašto je Zajedno za Šumadiju izašla sa inicijativom? U jednoj rečenici. Da bi deblokirala parlament. Jer je stvarni problem građana Kragujevca i političkog pitanja oko lokalne samouprave u Kragujevcu, da li je moguća više lokalna samouprava kada Verko s jedne strane nema većinu, a ima previše odbornika da bi mogao prestati da se bori za tu većinu, a s druge strane, kako vi u ovoj pesmi kažete, Rale, Radomir, hoće čaršiju, ne može više da odustane, jer se krenulo sa najvišeg mesta ofanzivno u rešavanje problema, a ima samo 44, znači minimalnu potrebnu većinu. Zašto samo? To je dovoljno. Iz maksimalno velikog broja partija i političkih grupacija koje čine. U ovom trenutku ta većina od 44 ima skoro dvostruko više partnera koalicionih nego gradski DOS 2000. Dobro, a čemu se onda nada Zajedno za Šumadiju sa svojom inicijativom? Kažete, zašto dovoljno? Pa pazite, ajde, recimo, Gosim Paja je stari čovek, jedan od odbornika koji je potpisao u ta 44. Zamislite da čovek s oproštenjem poradi sebe mora da se u toku sednice udalji na neko vreme i sad zamislite dok se vrati u ono, promenjena većina, promenjena vlast. Namerno karikiram i ovako brutalno govorim o toj mogućnosti koliko je nestabilno, što je čak juče potvrdila i Demokratska stranka Srbije na konferenciji za novinare, iako jeste u koaliciji u okviru ova 44 potpisa, da se zaista sa tom minimalnom većinom ne može stabilno voditi. Da, gospodin Đević, priča nakon toga meni ostaje kao nekom ko je zadužen da brine o svemu tome, da sumnjam da li se tu zapravo radi o mogućnosti promene vlasti unutar iste skupštine ili je ipak reč o nešto ozbiljnijoj ambiciji ulaženja u stvaranje uslova za vanredne izbore za Skupštinu grada Kragujevca, ali bez prethodnog dogovora svih potrebnih činilica, nego unilateralno. Da jedna strana sama stvori uslove, aha, za vanredne izbore i iskoristi za dobru pripremu onaj period privremenog organa, znači, koji imamo vlada. Da nije namera smena, nego blokada rada parlamenta. E, zato ako neko postavi pitanje, kako još nisam čuo precizno formulisano, a zašto, poštujući zakonske rokove, ja idem linijom maksimalnih rokova? Da. U zakazivanju. Kažu da sednice, kupujete vreme. Idem linijom maksimalnih rokova jer želim da dam šansu političkom procesu da se deblokira parlament. On je objektivno. Šta to znači? Pa da politički činioci u sednu političkom možda životu grada možda nađu rešenje koje u ovom trenutku nije nemoguće. Ne mislim o dogovorima dva direktno suprotstavljena tabora, jer se tu uveliko komunikacija kvari. Vi ste danas, niste ni mogli znati jer je vaša emisija već bila u toku, imali vanrednu konferenciju za novinare šefa odborničke grupe Zajedno za Šumadiju u Skupštini grada, da? Koji u ime odborničke grupe obavestio javnost da se na odbornike Zajedno za Šumadiju vrši permanentan pritisak u dva pravca, tako što im se nude neosnovana i neozbiljno velika obećanja, ali istovremeno i pritisci na njih i članove njihovih porodica, da to čine finansijeri, aktivisti, funkcioneri Srpske napredne stranke i da upozorava Srpsku naprednu stranku da sa tim odmah ali prestane. Ali to su ozbiljne optužbe ako postoji konkretni dokaz. Tako je, i o tome će govoriti takođe Zajedno za Šumadiju. Da, to su vrlo, upravo vam ja o tome i govorim, da je sva opasnost u tome što to više nije pitanje nesrazmera, ko će biti na vlasti, sad će se postaviti pitanje. Dakle, o tome vam govorim, nesrazmera nivoa
sa kojeg se pritisak vrši, intenziteta pritiska i jedne skromne funkcije odbornika u Skupštini grada. Čovjek koji je tu došao da bi se malo istakao u svojoj sredini, što je legitimno, ili rešio neki komunalni problem, ne imao nameru da ratuje s državom i da brani Evropsku povelju o lokalnoj samoupravi i ustavna prava od aktualne vlasti. Ljudi se ili deprimiraju i povlače, ili se rezignirano priklanjaju pritisku i tako se guši parlament i funkcija Dobro. Lokalne samouprave. Po svemu sudeći, pošto su strane potpuno ono što se kaže razdvojene jednom provalijom, bit će verovatno dve sednice. Pa kažem vam da nije to baš tako izvesno, ne znam jesmo li to govorili u mikrofon ili čekajući da se mikrofon uključi, to pretpostavljam zna i predlagač. Ja sam tačno u komunikaciji sa medijima i sa odborničkom grupom koja službeno ide kroz Skupštinu uočio trenutak kad je porastao stepen izdiferenciranosti njihovog predloga, kad su ti predlozi postali, hajde da kažem uz izvinjenje, ne želim da bude maliciozan, ali je parlamentarno pismeni. Da? I od tog trenutka mislim da imaju jasnu da se umešao ko treba da složi kockice i da od tog trenutka imaju strategiju iz koje onda ne mogu ne znati da kada oni traže smenu predsednika Skupštine grada, predsednik Skupštine koji je jedini ovlašćen da sednicu zakaže i odredi njen datum, ne može da prolongira tu tačku dnevnog reda, glasanje o njegovom poverenju, dalje od prve naredne sedmice. Tako da oni zapravo bi morali pristati na predlog koji ću im ja sam dužan da im dam kao predsednik Skupštine, da se dnevni red na ovoj sednici po zahtevu Zajedno za Šumadiju objedini. Što je savršeno svejedno, jer to je naša namera i bila, sad govorim kao odbornik Zajedno za Šumadiju, potpisao sam tu inicijativu. Da bude jedna sednica i da se donese odluka. Ako imate većinu, evo demonstrirajte, deblokirajte parlament, makar na taj način. Ali šta ako se zapravo, to je priča o praznoj pušci, ako su i pritisci na odbornike zajedno, šta će vam odbornici Zajedno za Šumadiju ako vi imate većinu? Izgleda da se ili sumnja u koalicione partnere ili je sporno to da li zaista postoji volja politička 44. Ono što je nesumnjivo i što provejava kao atmosfera koja se stvara u gradu, to je da nekih tamo 87 ljudi koji sede u parlamentu plus svi koji su zainteresovani oko svega toga, a recimo da ih ima sve ukupno 1000 povezanih, je li tako? Da kažem, odbornici, službe, gradonačelnici, ovivani... U sistemu direktor... lokalne samouprave radi oko 3000 ljudi. Recimo, 3000. Znači, u preduzećima, ustanovama, organima. Problem tih ljudi postaje... Odjednom je stvorena atmosfera u gradu. Došlo je do strahovitih podela po ovim društvenim mrežama, po medijima, po ulici, po kafanama, stvara se neka atmosfera koja nije kao dobra. Kao predsjednik Skupštine grada ja moram da vam kažem da vam zapravo sve vreme o tome i govorim. Da je Skupština blokirana, to jest da je politički život grada ovo. Izašao iz gradskog parlamenta i prešao u neformalne forume, kafanu, društvene mreže, društvene pogovaranje. Hoću da kažem da nešto što je u svakoj zemlji normalna stvar, a to je smena neke vlasti. Jeste. Je odjednom postalo pitanje života i smrti. Nije, ali jeste nije za Zajedno za Šumadiju je pitanje sudbinsko, smeli se tolerisati promjena vlasti bez izbora. Jer je ova skupština zasnovana na izborima održanim 2012. godine na kojima je 40% Kragujevčana dalo poverenje listi koja se zvala Veroljub Verko Stevanović Zajedno za Kragujevac u zagradi ZZŠ i URS. Ta lista je u stvari i okupila većinu koja je dvogodišnjim pritiscima rastakana. Vi nemate drugi kohezivni element te tako heterogene, tako brojne kompozicije osim da je protiv
Verka, da, odnosno zajedno za Kragujevac, odnosno a vi već dve godine igrate ono što vi skandiraju defense, defense. A i mi nemamo ništa protiv izbora već dve godine. Da. Dakle, mi govorimo da ko ima ambiciju da osvoji vlast, neka je osvoji tamo gde se vlast dobija na izborima. Na izborima. Dobro, a da se vratimo sad... Koristiti privilegiju bolje veze sa državnim organima i državne organe za promenu vlasti u lokalnom parlamentu ne znači ništa drugo nego satirati, potirati, brisati funkciju lokalne samouprave i zato odobravam tu atmosferu da Kragujevac prepoznaje da ga se to tiče i lično i radim na stvaranju te atmosfere, jer ne tiče se lokalna samouprava grada Kragujevca valjda samo onih ljudi koji su zaposleni u javnim preduzećima, ustanovama kulture, državnim organima lokalne samouprave kojima je ona osnivač. To se valjda tiče ustavnog prava svih Kragujevčana. Neka loša atmosfera i tako zato, dalje. Zato, to je sad posljedica, kao i cela ova, ovo osjećanje nezajažljivosti. Dakle, ako mi već kao zajedno za Šumadiju u jednom dugom periodu ponavljamo da je legitimno želeti vlast i želeti izbore na kojima će se proveriti i da, ova skupštinska većina i osvojiti eventualno ta vlast, da mi u jako dugom periodu nemamo ništa protiv toga. Zašto partija koja kontroliše svu vlast u zemlji i onda Selak važi, hajde da se dogovorimo o stvaranju uslova. Nego je išla putem prekomponovanja. Pošto po to da ne bude izbora. Da, išla je putem prekomponovanja, yes, u mnogim gradovima. Yes. Kad smo već kod prekomponovanja, da li se ta zamerka na tu praksu prekomponovanja može uputiti i stranci Veroljuba Stevanovića zajedno za Šumadiju, koja je, ako su ovi prekomponovali vlast negde drugde, i vi ste na neki način prekomponovali većinu u Kragujevcu u odnosu na onu koja je bila na, koja odgovara izbornoj volji građana 2012. To je filozofsko pitanje, pitanje rigidnog dezignatora. Kako vi ste recimo sada krite sa Demokratskom strankom napravili. Evo ovako, pitanje se svodi na ovo. Šta je minimalni zajednički imenitelj svih mogućih promjena koje jednu vlast čine vlašću zajedno za Šumadiju, koja je dobila poverenje građana? Ne, apsolutno. Mi smo i tad u kampanji, da vas podsjetim, govorili i o LDP-u kao potencijalnom koalicijanom partneru i izražavali da očekujemo podršku tada starog koalicijanog partnera, koalicije oko Socijalističke partije Srbije, što se već u toku izborne noći i potvrdilo. LDP je ostao koalicijani partner do dana današnjeg zajedno za Šumadiju. Sada kad nema SPS-a, ali koalicija oko SPS-a još uvijek bila tu. Samo je SPS izašao, a koalicijani ugovor je bio potpisan sa SPS-om, Jedinstvenom Srbijom i PUPS-om, jer su oni imali jedinstvenu listu. Dobro. Kada tu stoje, dakle, i zajedno za Šumadiju, i LDP, i PUPS, i Jedinstvena Srbija, kao izborno najavljeni koalicijani partneri, a pridruži se Demokratska stranka, da li je to tako kardinalna promjena? Da li je? Pa da li je prekomponovanje? Nama se čini da to nije prekomponovanje, jer su na liniji svi oni koji su i najavljeni i očekivani u koaliciji. Hmm. Samo je gradski odbor SPS-a izašao, a gradski odbor Demokratske stranke ušao u koaliciju. Što je, kao kažem, promjena svakako, ali ne tako dramatična kao ova promjena o kojoj govorimo, ukoliko lista koja ima 40% građana zapravo postaje opoziciona, a lista koja je osvojila nekih 16, koliko nek bude 20 manje, više od duplo manje posto glasova, postaje stožer svih ostalih sa kojima nikakvu koaliciju nikad nije ni najavljivala. To se čini da nema mnogo veze ni sa programskim platformama, naročito što niko nije uspeo da nas ubedi, ja što čujem od funkcionera Srpske napredne stranke, da je njihova osnovna primedba da grad više ne može ovako da se vodi. Dobro, legitimno i treba opozicija to, nego kako? To još nismo čuli. Ako je suditi po kandidatima koji se nude, hoće se reći nije Veroljub Stevanović taj koji više kompetentno može da vodi
to je evo gospodin Radomir Nikolić. I kada čujem obrazloženje, pazite, to se govori samo o nečem što nikako ne bi smeli biti argumenti, nešto što se pominju, samo lična svojstva. Mlađi, lepši, bolje porekla, ovaj, možda je dobro to, ali možda kako je dobro to, samo o tome se radi. Kažem, dobro to što pominjete, to svi znamo, ali možda su ljudi prevideli, a ja mislim da je to nešto što je ključ cele ove, da je nazovemo, igranke. A to je rečenica koju je izgovorio gospodin Radomir Nikolić pre jedno dva ili tri meseca, a koja na najbolji način odslikava politiku u Srbiji, u stvari i praksu u Srbiji. On je tada izjavio, mi možemo bolje da sarađujemo sa republičkom vlašću. To je strašno, ta rečenica, to je ogoljeno kao istinita, ona je verovatno ogoljeno iskrena i ogoljeno protivustavna i protivzakonita. Ta rečenica govori da svi građani Srbije koji su izabrali lokalne samouprave koje nisu kompatibilne sa vladinim šematizmom su građani drugog reda i za njih ustavne garancije i zakonska prava ne važe. I da onda to bolje da nije rekao. Ne dođe, dok ne dođe naš, vi niste građani, on će vas prevesti u građani. To je zastrašujuće, ali nažalost to govori, izjava bila pre 20. Ali to govori realno, pa jeste, ali to ali govori o realnoj Srbiji. Da je to realno danas stanje u Srbiji, da je to je praksa u Srbiji, pa sada vam govorim kao angažovani političar opozicije u političkom životu Srbije, naravno da je tako. Zar nije bilo, evo što, recimo, izvinjam se što prekidam, zar nije bilo bolje Kragujevcu u trenutku dok je u vladi imao vezu sa Dinkićem? Zar nije bilo bolje, a zar nije bilo lošije Kragujevcu u trenutku kada nije imao nikoga u republičkoj vlasti? Jedna ogromna razlika imati nekoga, a to je jedna stvar, a druga stvar stvarati projekte i saradnju. Da, ali pričam recimo o vremenu kada je Kragujevac bio, recimo, dok da je bio nama Milošević, ova vlada dala priliku da stvaramo zajedničke projekte, stvorili bismo mi i bez neophodne partijske veze atmosferu saradnje. Ali kao što imamo zajedničke projekte koji se samo zato i ne realizuju, što se valjda vlast plaši republička da će njihovom realizacijom mnogo dobiti Kragujevčani. Neko dobiti drugi poene politički. Da bome. Konkretno govorimo o projektima vezanim pratećeg programa obaveza vezana za Fiat. I autoput. I rekonstrukcija železnice. Predsjednik vlade kaže klečat će ako treba da bi doveo stranog investitora. Pa ne treba da kleče, evo u Kragujevac došao najveći gigant automobilske industrije planete. Tu je. Samo realizujte obaveze ugovorne da ne bi otišao. Ali se ne realizuju i već pa valjda da Kragujevčani ne dobiju previše. Da, ali tu se već mnogo riskira jer strani kapital nema vremena za političke igre, nego će pa novi model jeste u Brazilu. Novi model se, koliko ja znam, Fiata pravi u Brazilu. Ja ne znam detalje poslovne politike Fiata, ali znam da se govorilo da će biti u Kragujevcu. Da li ste vi u Kragujevcu 2012. i naravno posle ovih rezultata republičkih izbora, pogotovo martovskih, očekivali ovo, da li ste shvatili da, ne govorim sad o zakonskim, znači na čemu vi insistirate, nego o realnoj politici, da li ste shvatili da ni jedan grad, što kažu, nije ostrvo, da će kad tada doći do udara na Kragujevac? Mi smo tada pedagoški ostavili u opoziciji dve najveće partije u zemlji. U tom trenutku su, ma koliko to danas nekom zvučalo neverovatno, da, pre dve godine dve najveće partije u zemlji bile su Demokratska stranka broj 1 i Srpska napredna stranka broj 2. Tada smo odbore i odbornike te dve partije svesno ostavili u opoziciji, upravo želeći da aktualizujemo ovu temu odnosa napetosti centralnih vlasti i lokalnih samouprava sa idejom stvaranja prostora za unapređivanje. Dakle, nijednog trenutka gradonačelnik Stevanović nije sporio da je koaliciju oko jedne politike posvećene gradu moguće proširivati.
ta ponuda, to isključivanje trebalo da bude samo... Čekaj, koliko se meni čini, bilo u vlasti nekoliko ljudi iz Demokratske stranke na samom početku 2012. Ne, ne u ovom, ne u ovom. Demokratska stranka je bila naš koalicioni partner od 2008. do 2012. Da. Samo ne do 2012. nego su pre 2012. Napustili koaliciju. U ovom mandatu ne, nego je to realizovano sad i sada jesu zapravo najznačajnije osveženje. Tek posle promjena u samoj Demokratskoj stranci. Tako. Ali nije poenta u tome. O čemu vam govorim? Ne može politički okvir vladine kompozicije da diktira poslove razvoja i planova vezanih za Srbiju. Kada bi tako bilo, to bi valjda trebalo da znači da su partije poslovođi i rukovodioci života u zemlji. A onda bi valjda država trebalo da bude ta koja nama daruje mogućnost da živimo, radimo, i to je ta realna Srbija o kojoj pričamo, koja je potpuno naopaka i koja polako, ali sigurno zaglavljuje u sve dublji ćorsokak. Mi sve ozbiljnije gubimo kontakt sa realnošću, međunarodnim kontekstom i savremenim okruženjem. To se, čini mi se, sinoć videlo bolje nego ikad. Da. Jer ono što boli iz sinoćnjeg incidenta je taj doživljaj naše potpuno izvitoperene percepcije događanja i stvarnosti i jedne zalutalosti u ćorsokacima trenutka, kao da je isključena iz sveta. Kao da su, eto, i Albanci bili u prilici da dođu da nam pokažu koliko smo zaostali. Taj doživljaj je, čini mi se, ono što treba malo da nas žacne. Iz ove letargije, ove pomirljivosti u koju je Gradska skupština već upala pod pritiskom, u koju je, bojim se, upalo i građansko društvo Srbije pod istim pritiskom. Prvo, razočarano što se jednom proklamovane agende i dogovorene politike ne realizuju brzo i uspešno kao što se htelo, a posle merama zastrašivanja, dotle da vi imate eksplicitno, recimo, izjave jednog od najznačajnijih savremenih srpskih pisaca. On piše redovno o tome kako je ovo kraj, kako on više ne planira nikakvu političku orijentaciju i nameru za Srbiju da ima, jer je kraj. Da se, evo, prepoznate o kom piscu pričamo, Basari. Da sad samo treba videti kako će kod, znači, raspičkavanje se odigralo. Aha. On nas o tome izveštava i sad samo gledaj kako će ko individualno da se snađe. Pa mi pristajemo na to. Ja se bojim, i to je ono što će raditi politička opcija kojoj ja pripadam u Kragujevcu, a s istim namerama i za Srbiju buduće, da moramo da se uštinemo iz ovog dremeža, da se trgnemo, jer šta će s našom decom biti? O tome mi odlučujemo. Da ne budem patetičan. Da. Sinoć pričam o tome sa ženom Starase. Gledam. Primećuje i ona, iako ja umem probleme da ne unosim u kuću, da malo nenormalno cigareta završava u piksli, i krenemo da analiziramo situaciju, da ne pričam sad sve nijanse koje su bitne. Uglavnom, dok to govorimo na terasi, vidimo jednog čoveka koji prebira po kantama, a koji bi sa te distance, koliko se s terase dobro može videti taj kontejnerski ćošak, izgleda poprilično srednje, kao predstavnik srednje klase, samo što ga odvaja izgledom, stavom, fizionomijom od srednje klase to što se malo neprimereno udubljuje u kontejner. I opaska, to je samo čovek koji nije preduzeo ništa. Ali to je ujedno i svakodnevna slika u Srbiji. Yes. Koliko je... Pa, kako da vam kažem... Mi moramo biti svesni da nema, nije ovo nikakva proba, nije ovo nikakva kao fora, a ima negde ispod mreža koja čuva nas i našu decu da ne potone. Ovo je jedini realni kontekst i jedini realni život koji imamo. Koliko su tačne priče, pisanje po novinama, da je
između ostalog, za ovaj završni udarac i okupljanje nove koalicije oko SNS u Kragujevcu, zaslužna i inicijativa koju ste vi kao stranka i gradonačelnik imali oko okupljanja opozicije. Da li je to bila kap u čaši ili trn u oku? To jeste značajno doprinelo uključivanju predsednika Srpske napredne stranke i predsednika vlade Srbije, prema informacijama koje imamo, jer njemu to jako, jako politički ne odgovara. I prema informacijama koje imamo, to je bilo presudno da izvrši jak pritisak na predsednike koalicionih vladinih partija, da izvrše dodatni pritisak na svoje gradske odbore. A zašto je to izazvalo toliku reakciju, kada praktično je svima jasno da okupljanje opozicije, predstavnika opozicije, iako bi se desilo, iako bi se desilo u Kragujevcu, kada se uzme u obzir odnosi unutar opozicionih krugova, lidera, sujeta, da to nije moguće, da to praktično je nemoguće da se dogodi, manje ne više. Mislim da je nemoguće. Dobro, evo, u Kragujevcu se dogodilo baš kao rezultat, znate, ima ono u Geteovu Faustu. Ali ne verujem da je to toliko jako da bi mu ugrozilo vlast. A u Geteovu Faustu kaže Mefisto, onaj koji zlo smera uvek dobro čini. Pogledajte kako se u Kragujevcu lepo odigralo, tako kristalno jedinstvo Demokratske stranke, Liberalno demokratske partije, Zajedno za Šumadiju, jedan, a protiv svi ostali. To je nešto što oko civilizacijski imponuje, meni se čini. Ali na ovom nivou, a što je, evo što je ovo pitanje, što to smeta Vučiću? On je u potpuno drugoj operaciji, on je taj deo priče hteo za sebe. On, kao što vidite, ili kao što ja bar vidim, želi da ovlada, nakon što je ovladao vladajućom scenom ili velom političke scene na vlasti, krenuo u zatvaranje kruga, ovladavanje celinom političke scene, znači gušenje alternative, tako što će da napravi opoziciju. Već vidite kako nastaju neki narodnjaci, pa vidite kako to lepo smije, naprednjaci, narodnjaci. I sad biraš, hoćeš progresiste ili konzervativce. Odnosno, kako će verovatno nastati neka proruska, retrogradna, prokomunističko-nacionalistička, mudžahedinsko-pravoslavna opcija u kojoj navijači, naši, Dveri, sve to što je stvarano decenijama sistematskom manipulacijom države i uzurpacijom prava građana, prava da se obazuru na svet oko sebe i vide u kom svetu žive. Sve to bi trebalo da se objedini u neke tobož narodnjake. I onda bi progresisti bili jedina alternativa, da, toj pretnji. Pretnji vraćanja. A zapravo ti što se zovu progresisti, zvanični stav Zajedno za Šumadijom je poznat. Srpska napredna stranka zapravo vodi kvazi-evropsku i kvazi-reformsku politiku i reč je o jednom antidemokratskom režimu koji samo opsenarski stvara medijsku iluziju evropskim i reformskim kretanjima u Srbiji. A dobro, dakle onda sve ove silne pohvale koje dobije iz inostranstva? Zato što se umesto zajedničkih vrednosti nudi kooperativnost. To je stara fora svih diktatora prema moćnicima, oni nude kooperativnost. Da li mislite da je već Vučić ušao u tu fazu? Da. Čini mi se da je sa tom ambicijom i startovao, da nikad, kako sećate, prva tema koja ga je zanimala bila kako da uveže bezbednostne strukture i policiju pod svoju kontrolu. Znamo već kroz istoriju ko je s takvim ambicijama kretao. Da. Diktator ima i samo jednu želju, da mu se ne dira, da ovce šišaju. Njega ovce onda odjednom te, pohvale, Brisel, Berlin, Pariz, Kina. Odnosno, otkud licemer je Evropske unije? Da li to znači da bi Evropska unija u jednom trenutku mogla da toleriše i profašističke snage ako se uklapa u dnevnu agendu? To je pitanje koje Evropsku uniju, pa nije prvi put, ta tema je sačekala Evropsku uniju već na primjeru Orbana u Mađarskoj. Dobro, imali smo mi faktor stabilnosti i mira na Balkanu, zvani Slobodan Milošević. Pa nije tu preterivala Evropska unija, tu se više isticale Sjedinjene Američke Države. Ali je isti šablon. Pa, kako da kažem, pozna se hijerarhija, ipak je tu inicijativa bila na Sjedinjenim Američkim Državama. A ovog puta zaista Evropska unija prodaje, čini se, nekakve indulgencije krajnje zabrinjavajuće, i konačno su krenuli prvi znaci
od onih koji su zato zaduženi, zabrinutosti za stvarno stanje evropskih vrednosti u Srbiji i unutrašnje društveni život i standarde, pri čemu ne treba građani Srbije i naročito politička reprezentacija građana Srbije da ima ikakve iluzije. Ne može do evropskih vrednosti u Srbiji više da je Evropskoj uniji nego Srbije. Nego Srbije. Znači, bar građanima Srbije. Dobro. Tako da, ja sam, kao što znate, tim povodom politike upodobljavanja, kao poluzvanične politike uspostavljanja jedinstva vlasti Srpske napredne stranke na svim nivoima, po svaku cenu, pisao svim relevantnim adresama međunarodnim i stranim u Beogradu, sa kojima smo u dugom periodu sarađivali. Ima nekog odgovora? Ima. Odgovorio i predstavnik Evropske unije i neki od ambasadora. I vrlo mi je interesantno... Jesu ti odgovori za javnost ili... Da službeni šta? Su, ja kao predsjednik Skupštine grada mogu da kažem, gospodin Davenport se zahvalio na pismu, izrazio zainteresovanost za tu temu i da će on kroz sve kontakte koje bude imao sa zvaničnim organima Republike Srbije i toj temi posvetiti pažnju, nas uputio da iskoristimo maksimalno institucije sistema da bi iscrpli temu za koju nam se čini da je relevantna i nagovestio da ćemo se sigurno i videti. Ja znam da je juče on sazvao novinare medijske kuće u Srbiji da bi im predočio lično izveštaj o stanju medija u Srbiji, što je jako politički interesantno. To pod jedan znači da je procena predstavnika Evropske unije u Srbiji da javnost Srbije nije u prilici da sazna izveštaj Evropske unije, čim mora on lično da ga deli. To je stvar koju bi trebalo valjda malo zainteresovanih da pročita. Da imamo na sajtu, recimo, vlade. On je podelio medijima, znači imao je potrebu da poruči da se zna kakvo je stanje, bez obzira što možda neko uskraćuje. Da, tu bilo je možda malo i neugodno gledati onu konferenciju za štampu zajedničku Vučića i Devenporta. Pošto su i ljudi ove kuće pozvani na taj sastanak, što ajde još jedan kompliment Radio Televiziji Kragujevac, da spada i prema proceni Evropske unije u krug najvažnijih medijskih kuća u Srbiji. Imam informacije, dakle, iz druge ruke, da uz svu besprekornost diplomatskog rečnika i preciznost, postoji saosećanje sa tim stanjem i uverenje da će Evropska unija dati doprinos oživljavanju medijske scene u Srbiji kao što je to činila 90. godina. Međuvremenu ta ista Evropska unija dosta učinila na usvajanju medijskih zakona koji su praktično... Pa nemojmo tako, nije sprečila usvajanje. Da. Samo je propustila da zapreči. Ajde, pa ako hoćete, vidim kako govorite o utakmici i to, ono, zavirujemo koliko god se može iza scene, da nemam tamo neki mali ljudi u radiju, da, tajni komite, tajni planovi i to. Što je kooperativnost? Može kooperativnost da se nudi umjesto zajedničkih vrednosti. A što se uopšte kooperativnost i prihvat? Zašto? Što je toliko važno? Što je, kako je to profesor Mićunović govorio za Bečki standard pre jednu godinu dana, što je besplatna ljubav, misli prema privrženost evropskim vrednostima, manje vredna od one koja mora da se plati? Šta je to što plaćamo, a što ne očekujemo od svog da nam priušti? To su pitanja o kojima bi izgleda trebalo govoriti. Odmah da kažem, ja uopšte ne mislim da je to Brisel i Kosovo. Ja mislim da je to jedna, tako reći, odavno završena stvar koja čeka samo vreme. Svoje ustavno, pravno, regulativu i tako dalje. Onda bismo došli kada budemo kao društvo sposobni, a ja ne vidim ni ovo, dok smo mi sad doterali časkajući da javni politički diskurs doseže. Kritika na obe strane, i na ove što guše medije i monološki zaprečavaju političku raspravu otvorenu u društvu, i na ove, brate, što nemaju hrabrosti da istrče, da, i da otvoreno postave najbolje pitanje. 100 puta sam u parlamentu gledao kako mi, ko budalu me gledaju, ili se smeju ili se prestravljam, samo ćuti.
ceo parlament kad nešto od toga ispričamo, ali to nema nikad nikakav odjek. Što pitanje pravo za lidere opozicije, liberalnih, demokratskih partija, a što od čega, što su to građani Srbije maloletni, nezreli, ili mi njima hoćemo da manipulišemo? Što ih štedimo od najozbiljnije priče? Pre će biti ovo drugo, po mom mišljenju. Pa izgleda. Ali ajde da se posle ovoga vratimo opet na grad Kragujevac, da na neki način sumiramo ovo sve što smo pričali i da vidimo kako se to sve odražava na grad Kragujevac i kako će ići ovi sledeći dani, sledećih 15-ak dana. Da li će nebo u Kragujevcu pasti na... Nebo neće pasti u Kragujevcu, sigurno. Kako god bilo, politički proces... Trenutno, život će se nastaviti ovako i onako ako on bude... teče i sad, i mene kao predsjednika Skupštine ohrabruje da aktivnosti u političkom životu su izvan ovih nekorektnih i da kažem nejavnih, nego samo diskretnih ali potpuno legitimnih o kojima će se tek govoriti, aktivnosti političke teku i mene uveravaju da će se razrešiti ova situacija blokiranosti, da, zapušenosti gradskog parlamenta. Najgore bi bilo da se reši na teško održiv način i da dobijemo period karikaturalne nestabilnosti, gde ćemo onda pored blokade Skupštine dobiti i farsu od, da, Skupštine, a to ne treba nikome. Kragujevcu treba, da, jaka lokalna samouprava, jer je u Kragujevcu samo pokazala kako možemo da dođemo, koristi za građane. Kako možemo da dođemo do blokade Skupštine ako recimo 44 odbornika izglasuju nepoverenje? I koliko dugo možete da držite sa 44 odbornika vlast? To je već pitanje za tu većinu. Pa jeste, i ona recimo poklekne sa 44, a recimo ne poklekne i promene. A recimo ne poklekne, svaka čast, samo kada smo se mi kao zajedno, mi smo bili u toj poziciji, mi smo mogli da se hvalimo u mandatu 2004-2008 da držimo vlast sa 44 odbornika, što nijedan novinar nije hteo ni da čuje, već ne završim rečenicu jer odmah prozre i kaže nemojte vi tu da dajete blanko pokriće za SPS, brojte i njih. Da, imali smo preko 50 i nešto. Samo gradski odbor SPS-a tada je vodio politiku da on nije deo vladajuće koalicije, nego da manjinski podržava politiku od koristi za grad. Zato smo mi mogli sa 44, smo imali celu jednu relevantnu odborničku grupu koja se ponašala u Skupštini, pa dobro, ali kao da je deo koalicije. S druge strane, nemojte vi da brinete našu brigu, neka oni brinu svoju brigu. E, pa ja dok sam predsednik Skupštine brinem brigu parlamenta, naravno kada postanemo opozicija, objasniću im zašto je teško držati vlast. Koliko su šanse da postanete... Neko poklekne. Da postanete opozicija. Recimo kada bi neko sada na kladionicama ono... Pa verovatno bi Srpska napredna stranka rekla izvesno 1-1, a ja bih rekao pola-pola, jer pola, tvrdim pola vam da je puška prazna. I zato smo podjednako zabrinuti. Da li će, znači, u ovom trenutku se još ne znam da li će biti jedna ili dve sednice? Ja sam dužan da predložim jednu. I vi ćete to predložiti sutra ili preko sutra na sednici, na kolegijumu odborničkih grupa i vidjet ćemo kako će oni to komentarisati. Mislim da je smešno ljubomorno insistirati na pogrešnoj tezi čija je sednica. Sednica je skupštinska. Naravno. Bez obzira po čijoj je inicijativi sazvana. Tako je. Znači, to i ja mislim. Sednica je skupštinska i raspravlja se o istim stvarima. Tako je. Znači o poverenju gradonačelniku, predsjedniku skupštine, zameniku predsjednika skupštine. Znate što oni insistiraju na predsjedniku skupštine? To jeste ispravan pristup. Rekao sam da sam tačno primetio. Meni su prvo stizali informacije da li ću da zakažem sednicu na kojoj će da se menja vlast. Da. Sam rekao neću jer taj organ u lokalnoj samoupravi ne postoji. Morali bi malo jasnije da znamo. Dobro, šta zašto hoćemo. Se insistira na vaše smene? Pa to jeste ključ za promenu skupštine. Kada promenite, odnosno zašto se izbegava da se stvar počne od gradonačelnika? Prvo, zato što sednicom gde se glasa o poverenju gradonačelnika, tajnošću glasanja i postupkom glasanja rukovodi predsednik skupštine.
a gde se glasa o poverenju predsjedniku Skupštine, on ne može da upravlja procesom glasanja o svom poverenju. Očigledno da se plaše tajno glasanje. To znači žele, kao što su u drugim jedinicama lokalne samouprave, zakonsku obavezu tajnosti glasanja. Ko vodi sednicu ako se priča o vašem... Ako se Milan Urošević kao zamenik predsjednika. I glasanje opet tajno. Po zakonu da, znači bit će paravan, ali jedno je kad se kaže po zakonu je tajno, a jedno ako se kaže pa da, evo ga paravan, tajno je, to znači nikome niko ne nosi, nema autoriteta za pregledanje listića. Kako to, nema? Zato što zakon garantuje svakom odborniku punu tajnost u glasu. I ima komisija koja broji listić. Ali kad se završi glasanje. Pa naravno, bez obzira ko je predsjednik. I stvarno ne razumete šta je. Ne, ne razumem u čemu je. Pa treba pustiti 44 odbornika milom ili silom dovedene u klub da gasaju tajno iza paravana. A da nikome ne pokažu kako su glasali. Obruka se teško inicijativa za koju ni njeni predlagači ne glasaju. Dakle, u Beogradu je stajao čovek kojem su morali da pokažu beogradski odbornici da nisu zaokružili Đilasa, nego da ga smenjuju. To, ako ja predsedavam sednicom, neće da može, jer se zakon mora poštovati. A ima i toga, znači? Pa isključivo su tako bezbedni, znači, falsifikovanjem, Srpska napredna stranka toliko falsifikuje sistem u svom opsenarstvu evropske i reformske politike, koja je, kao što rekoh, antidemokratska i kvazi reformska i kvazi evropska, da se te minimalne forme, kao što je elementarna tajna, pa sećate se... Ali dobro, to je sada u domenu pretpostavki šta bi bilo, kad bi bilo. Pa ja mislim da u tome suština, jer su to sve jedna ista mustra koja se prenosi od lokalne... Pa i Aleksandra Jerkov je isti problem, ako seća, ne znam koliko je javnost razumela one televizijske svađe Aleksandra Jerkov sa Skupštinom. To je pokušala da im objasni, da niko nema pravo da kontroliše odbornika kako glasa, naravno, jer mu zakon da podrazumeva. Pa nije se podrazumevalo ni u Novom Sadu kad je smenjena vlast. A koliko iza svega, iza inicijative Zajedno za Šumadiju stoji ona priča koja je bila u decembru mesecu prošle godine, a koju... A šest meseci, nema pojma. Kad je reč o poverenju gradonačelniku, to i zakon čak reguliše, pošto je to centralna tema. Da? Proceduralno je prva predsednik kao prvi čovjek parlamenta. A centralna je, naravno, u pogledu kompetencija zakonskih gradonačelnika. Tada je se pričalo da ne može šest meseci. U stvari, ne može... Mi smo nikad tražili glasanje o poverenju gradonačelniku, nego smo glasali o poverenju predsedniku Skupštine grada i govorili smo o odredbi iz našeg lokalnog normativnog milija statuta i poslovnika. A zakon, kad je o gradonačelniku reč, izričito to definiše, ne može na zahtev istog. Znači, može na zahtev druge neke trećine. Tako. Šest meseci tu nema veze. U svakom slučaju... Dakle, nije naš motiv to. Naš motiv je da nateramo život politički grada Kragujevca da se vrati u Skupštinu i Skupštinu da profunkcioniše. Sa ambicijom da pokažemo besadržajnom i neosnovanom inicijativu za smenu gradonačelnika, odnosno promenu gradske vlasti, ili ako se pokaže da ta većina zaista postoji, da onda mi iz opozicije krenemo dalje u borbu, jer smo uvereni da se na taj način promene vlasti bez izbora uzurpiraju prava Kragujevčana i krade njihova politička volja iskazana jedino tamo gde se iskazuje. U svakom slučaju, za recimo nekih najmanje desetak dana imaćemo odgovore na sva pitanja, otprilike. Pa ja očekujem da u toku sledeće nedelje, baš kao da smo planirali ili baš kao da iza scene sedi jedan pravi, odgovorni proevropski reditelj, jeste, koji kaže baš je lepo da u nedelji evropske demokratije u Kragujevcu proverimo demokratiju lokalnog parlamenta i ja ću kao predsednik Skupštine grada učiniti sve da njena načela ne budu obesnažena. Obično su sednice petkom, da li to znači da će sledećeg petka biti sednica Skupštine? Pa to bi bio taj krajnji rok. Ne znam da li neko ne bude od odborničkih grupa insistirao. Ako se pokaže da je baš namera da bude petak, bit će petak. Svakako ne bi smelo 21. oktobra,
to je besmisleno. Da. Pa čak ni dan pre, jer je mnogo obaveza odbornika. Ja očekujem da posle ručka za goste 21. oktobra gosti manje, više, brže, spori, ali u glavnom modu, tako da već od 22. pa da se između sebe prebiramo i brojimo. Znači od 22. pa nadalje očekujte najverovatnije možda sledećeg petka, jer petkom su uobičajeno sednice Skupštine grada, kada će biti da li jedna zajednička ili će biti prvo jedna pa druga. Ja one mogu biti u istom danu, je li tako? Zahtev za smenu predsjednika Skupštine grada ne na nekoj drugoj sednici istog dana, nego na dnevnom redu prve sednice koju saziva. Ja nemam pravo da taj njihov predlog izostavim s dnevnog reda, makar i na sednici po našem zahtevu. Da. Takav je zakon. Ima tu još jedna finesa, to kad razmišljate, ne besmisleno je dve sednice istog dana, sem ako je jedna po hitnom, da. Ali o zahtevu po hitnom postupku predsjednik Skupštine grada odlučuje na osnovu onih pomenutih život i zdravlje građana, neprocenjiva materijalna šteta i to, samo kada zahtev dođe između dve sednice. Ukoliko u toku sednice stvari izgleda drugačije. Tako da sve može biti zaista na jednoj sednici. Uglavnom, sve zavisi od toga ko i da li ima skupštinsku većinu. U ovom trenutku problem Skupštine grada je to što je blokirana, jer nema aktivnosti koje bi mogle da teku zbog te blokiranosti. Recimo, ne radi komisija za izmenu statuta, koja bi trebalo da radi na osnovu odluka Skupštine. Da. Baš zbog toga, jer dobio sam poruku, dok se ovo ne razreši, ne sazivaj. I onda je bespredmetno, već jednom nije bilo kvoruma. Poenta je, ako ne radi parlament, Kragujevčani nemaju lokalnu samoupravu. Moguće. Sopstveno legitimno mogu da razumiju Kragujevčani koji smo uštu jako mi čudo nema. Ipak je to jedno političko pravo koje je ovaj grad uneo u istoriju srpske političke kulture borbom za lokalnu samoupravu. To je građansko pravo, stvar je civilizovanosti boriti se za svoje prava koji naš Ustav garantuje, a obaška što je tu u Kragujevcu i politika koja je dokazala da samouprava može biti faktor lokalnog ekonomskog razvoja. A i bilo bi dobro, barem što se tiče grada Kragujevca, da svi odbornici, njih 87 koliko ih ima, imaju u glavi jednu stvar, to je da se sa što manje bruke i sa što manje budalaština ipak reši čitav taj problem. Postoji sasvim normalan procedura kako se rešavaju svi ovi zahtevi. Neće se svet srušiti ako dođe do promene vlasti, niti će se svet srušiti ako ne dođe do promene vlasti, ali može, ovo što gospodin Milinić sve vreme potencira, može doći do blokade rada parlamenta, može kako doći do onoga što se zove patakarte, jel tako, da ne bude ništa. Ne može patakarte jer je broj odbornika neparan, ali šta ćete ako ljudi koji odlučuju neće da dođu? Da li se onda otvara ta mogućnost vanrednih izbora? Još samo to. A ja vam o tome i govorim, mi u periodu dužem od godinu dana kao Zajedno za Šumadiju ponavljamo stav, mi ne branimo vlast. Mi samo branimo apetitu pošto poto da se vlast promijeni, pa makar i bez izbora, da se ne može menjati legitimno vlast. Znači, bez prostim izbora. Rečima rečeno, znači, imamo u ovom... tema koju, da je ovo stabilan, normalan, demokratski sistem. Ovde bi odavno bio pokrenut razgovor o najekonomičnijoj, najkorektnijoj dogovornoj proceduri za vanredne izbore. Da, to je već možda godinu nešto dana. Ali takav predlog nije došao ni jednoj lokalnoj samoupravi dok je upodobljavana, jer ova vlada neće dogovor te vrste, već želi da demonstrira silu kojoj nema otpora. Da, to je, pa kao što u određenim okolnostima treba pokazati da nema jače sile od volje slobodnih građana, tako i s druge strane se često želi pokazati da postoji sila pred kojom nema slobodnih građana. Uglavnom, da li možemo da kažemo da u ovom trenutku imamo, kada je u pitanju Kragujevac, troznak? Šta je treći znak? Jedno, drugo ili vanredni izbor? Ljuba, vera, nada. Ne, nego smena, nije smena ili vanredni izbori.
ili nemamo? Da, da, da. Može sve. Da smo razumno društvo sa demokratskom tradicijom, sigurno bi išli ka dogovoru o vanrednim izborima, zato ozbiljan razlog postoji od marta. Ali su veće šanse da sledeći petak neko ipak padne sa vlasti, a neko dođe na vlast. Ili da Skupština ne može uopšte ni da odluče. Šta da vam kažem, direktan prenos na televiziji Kragujevac, ne propustite. To već ulazi u ovaj najgledanije termine i najgledanije programe. Interesantno je i tužno da baš skupštinska zasedanja budu najgledaniji televizijski termini, ali Pa i činjenica da reprezentativnost više ne postoji u gradskom parlamentu, jer više nije jasno koga odbornici u Skupštini grada predstavljaju, građane koji su ih birali ili politiku vlade koja želi da ostvari svoje namere sa upodobljavanjem lokalne samouprave. Na kraju krajeva vidjet ćemo odgovore na ta pitanja na sednici Skupštine grada. Verovatno ćemo već sutra prekšutra znati kada će biti sednica Skupštine grada, jedna ili dve. Sasvim izvesno sutra, do preko sutra, sasvim izvesno. I onda ćete naravno sve to, ne zaboravite, moći da gledate uživo na televiziji Kragujevac, a ja pretpostavljam da će... I to tako... samo na televiziji. Da, samo na televiziji Kragujevac, ja mislim da će to biti ovako sa... Niko tog dana neće da radi, niko neće na posao, U Srbiji. Svi će da sede, da gledaju prenos, to je strašno. Ako što ne bi to bilo direktno, za ne bi to imponovalo onima koji kreirali ceo to, da to ide u uživo. Preuzme RTS možda. Pa, da onda vreme parade da zakažem. Dobro, malo na kraju i šale komike, jer ovo sve na kraju krajeva može da se posmatra i sa smešne strane istorije grada Kragujevca, ili ti, kako kaže onaj pesmi, čudna jada Kragujevca grada. Ali, samo nije šaliti se sa stvarima da, koje su... Da, ali ozbiljne. Daleko od toga da je za šalu, jer je stvar vrlo ozbiljna, bez obzira što su ljudi podeljeni, jedni su za jednu političku opciju, drugi za drugu, neki ovakvi, neki onaki, ali ipak... Mislim da iza svega ovoga treba izaći, onako što se kaže, za dobrobit grada, što bi se reklo, mada to možda zvuči kao fraza, ali mislim da je to jedino što je važno u ovom trenutku za grad. Kao i svaka klasična tema, zvuči kao fraza, ali je proverena istina. Ali tako je kako jeste. Gospodine Miliću, hvala na gostovanju. Hvala vama na prelepoj prilici, zato što odavno nisam ovako razgovarao temeljno. Pa dobro, eto to, tako sad, ne znam, tako je ispalo. Slušat ćemo snimak, pa vidjet ćemo koliko smo bili interesantni ili ne. Sa mnom u studiju bio je Saša Milinić, predsjednik Skupštine grada Kragujevca. Neki kažu još malo, neki kažu još oho haj, ali na kraju krajeva... Saša Milinić svak, u svakom slučaju, ali ostanite uz program televizije Kragujevac, pa ćete saznati šta će se desiti. Iz glave. Iz glave.